Dakle, prava šminka za posao, naravno, zavisi od prirode posla, ali jeste ona gde se žena osjeća pre svega dobro i gde izgleda pristojno. Dakle, ukoliko ima neke diskoloracije na licu, određene bubuljice, malo jače podočnjake, to sve treba prikriti, blagim nekim tenovima. Ja sam velika pristalica mineralnih pudera. Dakle, postoje ovi konvencionalni sa kojima i ja radim, koji su dobri za određene prilike, ali mineralni puderi su oni koji neguju kožu. Dakle, oni nisu dekorativna šminka, odnosno dekorativa, nego su nega kože, nastavak nege kože. Specijalno su dobri za zatvorene prostore, za kancelarije koje su klimatizovane i tako dalje, neguju kožu tokom celog dana, opet lice izgleda poprilično lepo. Kada žena radi u nekom prostoru gde ima dosta onih hladnih svetala, kao što su velike kancelarije, banke i tako dalje, dobro je staviti rumenilo kako bi izgledala jel svežije. Zatim to je maskara, dobre obrve su imperativ za neki pristojan izgled. Da li još nešto treba? Da li da stavi senku, malo kreona? Da li uopšte pristojno imati tokom dana eyeliner? Ja mislim da jeste, ali ukoliko se svakodnevno šminkate na isti način, vaše kolege i saradnici će nekako navići na vas i ukoliko dođete i jedan dan bez tog eyelinera, vi ćete im izgledati bolesno. Ono što ja predlažem jeste da se šminka menja iz nedelje u nedelju, dakle ukoliko ste jedne nedelje nosili nešto malo jaču šminku na očima, sledeće nedelje možete da izađete u javnost sa nekim malo jačim ružem. Prosto da imate tu neku promenu, jel da tako kaže? Jedna od najvećih grešaka kad je šminka u pitanju, a reč o ženama na poslu, je to što se ona pokvari. Znači, ono, savršeno je u 9, oko 12 je sumnjiva, a do 4, 5 već deluje samo tragovi. Kako to izbeći? To je onako dosta široko polje, jel? Treba koristiti kvalitetnu šminku, odnosno šminku koja je adekvatna za vaš tip kože. Naravno, na tržištu postoje raznorazni primeri koji se stavljaju pre pudera. Puder treba izabrati prema sopstvenom tipu kože kako bi ta šminka stajala što duže. Takođe, ne možemo stavljati direktnu senku praškastu na kožu, treba imati određenu bazu koju možemo da napravimo sami, tako što ćemo staviti korektor, malo pudera u prahu i onda preko toga stavljati senke. S druge strane, možemo isto tako smokey eyes da postignemo, tako što ćemo staviti kreon, pa onda njega malo izblendati i onda preko toga, pošto je on masan, zalepiti, da tako kažem, praškastu senku. Na tržištu postoje i primeri, odnosno baze za senke koje isto odrađuju svoj posao vrlo dobro, da ta šminka stoji onako ceo dan. Da li postoji neka da je iole pristupačna, a da može da preporuči? Maybelline, konkretno, ima jako dobre senke, 24 Color Tattoo, čini mi se da se zovu, izuzetne su senke. One su masne i traju ceo dan. U stvari, bilo koji brand koji na sebi, odnosno proizvod koji na sebi ima oznaku long lasting ili waterproof, je svakako onaj koji stoji na koži tokom celog dana. Samo što se maskara za svaki dan ipak ne preporučava da otpadne? Ne, upravo iz tog razloga, zato što je teško da se skine. Izuzetno treba onda imati dobar skidač maskare koji je na uljanoj bazi. Ne možemo koristiti ove micelarne vode za vodootporne maskare. Moja omiljena maskara je Max Factor Masterpiece Max. Definitivno za bilo koji tip trepavica. Dobro se stavlja, stoji tokom celog dana, ne razmazuje se, a opet se vrlo, vrlo lagano skida određenim micelarnim rastvorima za skidanje šminke. I na kraju, da li preporučuješ da se žene vrate ruženima ili toliko popularni sjaj ne mogu da obstane? Ja sam uvek za mat varijante. Isto tako sam za varijante labela određenih u boji. Oni blago sjaju, ali opet nisu jaki sjajevi. Ukoliko neko ima izuzetno suvo usta i prijaju im sjajevi, onda predlažemo one koje nemaju sedefe u sebi.